Evo danas je izvanredan dan da se družimo i da vidimo šta smo ove godine radili, jel tako? Inače, u Ogovidu ove godine je posejano 26 hibrida kukuruza, 5 semenskih kuća. To su Pionir, Syngenta, Institut za kukuruz Zemun Polje, Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad i semenska kuća Agrosava. I imamo 3 semenske kuće i 5 hibrida suncokreta, to su Novosadski institut, zatim Pionir i Syngenta. Kakvi su rezultati kada je reč o ogledu kukuruza, a kakvi kada je reč o ogledu suncokreta? Da vam kažem, ova godina nije ni približno recimo kao prošla godina što se tiče kukuruza. Ipak ne trebamo da budemo ni tako nezadovoljni. Ključne, odnosno julske padavine, kada je kukuruz bio u fazi metličenja i kada je bio u kritičnom momentu za nalivanje, za oprašivanje, nalivanje zrna, je tako, nas su promašili na ovom području, a pre toga smo imali period izuzetno velikih padavina, gde je padalo čak i više, nekoliko puta više nego što treba uopšte usevima. I onda tu je bilo pojave i raznih bolesti, štetočina, pokvarila se struktura zemljišta na neki način, herbicidi su isto drugačije delovi, sve to znači izmenilo. I onda imamo jako visoku temperaturu, duži period praćenu bez padavina i onda je to uticalo da je kukuruz ove godine slabije rodio. A mi smo ovde u Ogovidu išli na nešto veće gustine ove godine, jer su to od nas zahtevale semenske kuće, a i ti moderni novi hibridi, oni ponose veću gustinu. Tako je gustina bila negde 17-18 cm u redu, što gađa negde oko 70-75 hiljada biljaka po hektaru. Što za područje Pirota je, kažem, mogu da kažem, u ovakvoj situaciji nešto veća gustina nego obično, ali imamo prinosa, mislim da će rezultati biti zadovoljavajući, da će se kretati između 4-6 tona zrna po hektaru. Uskoro krećemo i berbu kukuruza, normalno tu negde krajem septembra, oktobra ćemo da izmerimo rezultate i normalno procenat oklaska, procenat vlage u berbi, što je vrlo bitno, i sve obračunat ćemo zrno sa 14% vlage u zrnu kao i svake godine i sastaviti kompletne izveštaje i poslati institutima. Kada je reč o suncokretu, to je jedna jako zahvalna biljna vrsta. Ovde nije sejan duži niz godina zbog toga što na malim površinama mogu malo veće štete da nanesu ptice, pa onda zbog toga treba veće površine ipak. Ove godine naš dugogodnišnji saradnik i vlasnik Ogovida Kostić Vojislav se odlučio da zaseje oko 20 hektara suncokreta i tu smo mi postavili uz tu veliku parcelu i ovaj naš Ogovid sa 5 hibrida. Inače, jako otporna, ova biljka jako dobro ponosi sušu i sve druge uslove stresne. To je jedna jako otporna biljna vrsta i mi ratari je jako cenimo u ovoj proizvodnji. E sad samo zavisi, to je ugovorena proizvodnja i obično Ukrajinci su dosta proizvodili suncokret i Rusi, sada Ukrajina i u ratu i tako dalje. Tako da ove godine mislim da bi trebalo da se postigne dobra cena suncokreta. Inače, prinos i kod njega je se odrazilo taj period jakih temperatura i suše kada je bio u fazi cvetanja, odnosno fazi butonizacije, tako da bi trebalo da bude negde oko 3 tone prinos po hektaru, a to je za suncokret onako jedan dobar prinos. Mada može se postići i veći prinos, ali kažem, solidno je. Posle ćemo videti kako izgleda ove godine suncokret na ovom području. Znači, pre je sejan ranijih godina zadruga su sejale velike površine, pa je onda jedno vreme nije sejan i sad evo ove godine imamo i ogled suncokreta. Pretpostavljam da ste rekli da se radi o vašem oglednom ovom prostoru. Kako je generalno kod poljoprivrednika sve ovo što ste rekli za vaš kukuruz? Da li se to odnosi i na poljoprivrednike, s obzirom da vi ipak više koristite nauku od njih? Pa ne važi svuda, sad je to
kako je gde pala kiša i gde je kako kvalitet zemljišta. Znači ona prirodna plodna zemljišta isto odlučuju ovim trenucima, ali dosta toga što sam rekao za ovaj naš ogled važi i za naše poljoprivrednike, jer poslednjih 10 godina, a i mogu da kažem i sada na nekih 5 godina se tako korenito menja sve u poljoprivredi, da je to znači brzo ide napredak, tako da već kad prođe period 4-5 godina, ono što je nekad važilo sad ne važi. I naši poljoprivrednici, to su uglavnom sada jači poljoprivrednici sa jačom mehanizacijom, mlađi ljudi koji su spremni da primene i dobar deo agrotehnike i da i pružaju onaj optimum agrotehnike, pa čak i maksimum puno njih, koje mi znamo i koji su i ovde došli na Dan polja da se družimo, tako da ovo važi i za poljoprivrednik. Prosek kod vas i kod njih jeste? Pa uglavnom da, možda će biti veći prosek kod njih na nekim lokalitetima, jer imamo lokalitete gde je bolje bilo padavina, recimo Babušica, Bela Palanka, njihovi poljoprivrednici. I ovde jedan deo je, kažem, dobio veću količinu padavina u julu i avgustu.